Hajde da vidimo gde se nalazi Danijela. Danijela? Mi se nalazimo u Pedagoškom muzeju u Beogradu. A zašto smo došli ovde? Zato što ovde ima mnogo predmeta koji su do skora skupljali prašinu u depou. Ali sa nama je direktor Slobodan Vuksanović koji će reći nešto više o ovim predmetima koji su za mene lično bili nepoznati do sada. Direktore, evo, nalazimo se ispred ovog... Šta je ovo? To je Vinterova mašina za proizvodnju struje. Kažu da postoji samo jedna veća u jednom muzeju u Rimu, tako da je to dragocenost koja nema cenu. Ali i po nastavnim oblastima, ne samo iz fizike, već i iz hemije, matematike, biologije, anatomije, mehanike, tehnike, već ne znam kako da nazovem, ovde su izloženi zaista eksponati koji su nacionalno blago i ja sam smatrao da treba da ih izložimo, da deca, strani turisti, odrasli mogu da ih vide. E, kada smo kod toga, ovde ima još jedan predmet koji postoji samo na još jednom mestu u svetu i kod nas, a to je... Da, to je u centar filmu postoji ovaj kinoprojektor, tako smo nekad gledali u bioskopima filmove. Kažu da on vredi preko 50.000 evra kao raritet. I to zaista zvuči danas ovako frapantno, pošto je to već prevaziđeno odavno u tehnologiji. Znači, visoka cena za aparate koji su, da kažemo, skupljali prašinu. Skupljali su, nažalost, prašinu, ali to je neka sada već tužna i bivša, na sreću, priča. Ono što je važnije od svega, današnja deca, školska, najviše vole ove telefone, stare, jer pojma nemaju čemu služe, kako se koriste, čak i ovaj koji ima brojčanik, što je nama odraslima nezamislivo, ali jeste tekovina novog vremena. Jel znaju kako se koristi? Da li znaju da se to okreće? Dakle, nije više, odnosno nije na pipanje kao Uz sada. malu pomoć oni okreću brojčanik, ali nije im baš sasvim jasno kako to funkcioniše. Takođe je vrlo smešno da ovaj legendarni naš radioaparat Avala je deci potpuno nepoznat. Ne znaju čemu služi, ne znaju da je to radioaparat i mi se ovde često smemo na odgovore dece. Nedavno smo imali jednog dečaka koji je govorio da je to mikrotalasna pećnica, da je to neki kofer za stvari i mislim već kako deca mogu šaljivo i duhovito na svoj način da doživljavaju stvari. A o pisaćim mašinama to bi trebalo zaista dugo, dugo pričati, jer učiteljice ne mogu da odvoje decu od pisaćih mašina, oni ne znaju šta je to. Dugo traju zadržavanja na mašinama, jer učiteljice objašnjavaju kako to funkcioniše, gde se uvlačio papir, objašnjavaju šta je indigo papir, kako se ove tipke koriste, lupkaju i naravno mi puštamo decu da se igraju, a posle toga po pola sata vraćamo ovo zaglavljeno sve. Znači, mogu slobodno da se igraju, da kažemo, na staromodnim tastaturama. Tako je. Ali slova su bukvalno identično na istom mestu kao što su na današnjim tastaturama. Svi roditelji, bake i deke, možete dovesti vašu decu u pedagoški muzej koji radi od 9 časova do 18:30, je li Da. tako, da pogledaju predmete koji su sada njima nepoznati, ali mogu naučiti dosta toga. A ja se nadam, direktore, da se vidimo nekom drugom prilikom sa zbirkom bisera dece koji su ovde Da, ostavljeni. svi mi kustosi i svi mi ostali zaposleni beležimo to, jer to jeste neobično zabavno je u ovom trenutku, ali zapravo je svedočanstvo o jednom vremenu i jednom odrastanju. Hvala vam puno. Hvala Toliko vam. za ovo uključenje. Danijela, hvala najlepše.